la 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 la. Hej, tu si. Svuda sam te tražila. Šta to čitaš? Našla sam mnogo interesantnu knjigu o starim Egipćanima. Hoćeš li da čitamo zajedno? Naravno, znaš koliko me to interesuje. Pa da počnemo. Uz ovu magičnu knjigu poznaćete Egipat u vremenu od pre 4000 godina. Ankrahorus. Šta se dešava? Šta se dogodilo? Ne znam, samo smo čitali knjigu. Kako smo došli ovde? Izgleda da je stvarno knjiga magična. Šali se, zar ne? Ne, prilično sam ozbiljna. Ali kako ćemo se vratimo? Mislit ćemo o tome kasnije. Ajde da vidimo šta sve ovde ima. Mi smo stvarno u starom Egiptu. Svi su ćelavi. Pa stari Egipćani su nosili perike. U starom Egiptu i muškarci i žene su nosili perike. Pravili su ih od ljudske kose, ovčije vune ili vlakana biljaka. Šišanje do glave bilo je često i imalo je puno prednosti. Prvo, bilo je mnogo lakše izdržati visoke temperature bez kose na glavi. Drugo, bez kose je bilo i manje bolesti izazvanih vašima. Mislim da je ovo market. Da, izgleda tako. Hajde da pitamo nekoga gde smo tačno došli. Izvini, možeš li nam pomoći? Wow, pišeš njihov jezik. Naravno da mogu. Mislim da smo se izgubile. Možeš li nam reći u kom smo gradu? Ovo je Teba. Odakle vi dolazite? To je duga priča. I veoma čudna. Možete poći sa mnom na reku i ispričate mi sve. Može. Da se upoznamo, ja sam Manu. Ja sam Malak, ovo je moja sestra Nur. Drago mi je da smo se upoznali. I meni je drago. A što ideš na Nil? Da plivaš i da se sunčaš? Lep je dan za plažu, zar ne? Ne, ovog puta idem u ribolov. Mama me je poslala po ručak. Spremamo ribu. Hajdemo onda do mog čamca. Jel je daleko? Nije, brzo ćemo stići. Evo nas, stigli smo. Hub, hub. Šta je hub? Prvi put čujem tu reč. Sigurno ste vidjeli hub nekada. Aha, ptica ibis. Vidjeli smo je na slikama. A mislim i da je to ptica boga Tota. Tako je, u pravu si. Ibis donosi sreću, tako da ćemo imati dobar ulov danas. Ibis ili hb na staroegipatskom jeziku ima posebno mesto u drevnoj egipatskoj istoriji. Njegova veza je sa drevnim egipatskim bogom Totom, koji je prikazivan kao čovek sa glavom ove ptice. Inače, Tot je bio bog mudrosti, pisanja, svetih tekstova, matematike, gospodar znanja i magije, kao i bog meseca, dok je Ibis predstavljao mesec.
Egipatsko ime boga Tota bilo je Džehutu, što znači on koji je kao ibis. U starom Egiptu je mumificirano puno ibisa i smešteno u grobnice kao žrtva bogovima, a njihovo žrtvovanje je često zabeležavano u drevnim hijeroglifima. Videla sam krokodila kako ulazi u vodu. Ima ih u ovom delu reke, zato i ne idemo na sunčanje i plivanje. Nadam se da smo bezbedni u čamcu. Jesmo, ne brini. Pa počnite sa pričom, odakle dolazite? Kao što je rekla Nur, priča je neverovatna, ali istinita. Bilo je to ovako. Vau, znate li kako ćete se vratiti kući? Za sad ne znamo. Ali sigurno ćemo pronaći način. Onda ste danas moji gosti. Upecali smo puno ribe. Mama će biti srećna da vas upozna. Hvala ti, mami. Idemo onda. I nilske konje su normalni u ovom delu reke. Tačnije, ima ih duž cijele reke i veoma su opasni. Onda da požarimo kući. U vreme života starih Egipćana i krokodili i nilski konji su živjeli u reci Nil. Bile su to dve veoma opasne rečne životinje. Nilski konji su bili veoma nepredvidljivi i opasni za čamce koji su plovili Nilom, kao i za radnike duž obala reke.